A sad ćemo vam predstaviti jedan humanitarni projekat u okviru kojeg se nalaze čak 4 humanitarne akcije. Organizatori su Udruženje Fokus zajedno sa 20 studenta Univerziteta u Novom Sadu, a tim povodom gošće Novosadskog popodneva su Tanja Iljazović iz Fokusa i studentkinje Tijana Draganov i Anđelka Josipović. Dobar dan, dobrodošli na Novosadskog popodneva. Ajde prvo da pričamo o ovom projektu koji je objedinio ove 4 akcije. O čemu se radi? Pa dakle, kao što sam naziv govori Ljubav u akciji, radi se o jednom humanitarnom projektu. Negde ideja je krenula otprilike pre 2 godine kada je jedna grupa studenta nakon jedne radionice o humanosti i izgradnji karaktera došla na ideju da uradi nešto za decu iz dečijeg sela. Prikupila se garderoba, neki slatkiši, osmislila neka radionica i otišla tamo. I to je bilo jedno zaista kvalitetno vreme od 2-3 sata, tako da je tada sve počelo. Baš upravo sa tom nekom idejom da je ljubav jedna jednostavna stvar i da treba samo voleti. Tako da smo osmislili ceo projekat Ljubav u akciji koji ove godine ima 4 akcije koje su usmerene ka deci sa posebnim potrebama, deci bez roditeljskog staranja, studentima sa invaliditetom i starim licima. Znači, negde 4 najugroženije socijalne kategorije ste uspeli da obuhvatite? Jeste. Da, moram da kažem da sam ja jako ohrabrena radeći evo već par meseci sa ovih 20 studenta koji su inače završili školu liderstva u Fokusu, koja je negde akcenat stavila na izgradnju karaktera i integriteta, a Ljubav u akciji je deo jednog praktičnog dela, jednog društveno odgovornog ponašanja i doprinosa svojoj lokalnoj zajednici. Zaista za Srbiju ima nade kada vidimo ovakve humane ljude, mlade ljude sa velikim srcem. Među njima su i Tijana i Anđelka i one koordinišu svojim akcijama. Možda da nam one kažu konkretno o akcijama, 4 akcije, vi vodite 2 od 4, je li tako? Akcija kojom ja koordiniram usmerena je ka studentima sa invaliditetom. Želja nam je da ukažemo na važnost prihvatanja i pomoći koja je njima potrebna. Radit ćemo u saradnji sa Savezom studenta sa invaliditetom iz Novog Sada, a planiramo radionicu i mini tribinu na kojoj će se obratiti sami studenti sa invaliditetom i pozvati sve nas da im pomognemo u ostvarivanju nekih njihovih osnovnih potreba koje trenutno kao naši sugrađani nemaju. I želim da istaknem da ovom akcijom, kao i celokupnim projektom Ljubav u akciji, želimo da postavimo neke temelje bliskosti, razumevanja i tolerancije. Lepo. Anđelka, što se tiče tvog dela akcije kojom ti koordiniraš? Što se tiče akcije kojom ja koordinišem, moja akcija je jednostavno usmerena na decu bez roditeljskog staranja. Sprovešćemo je u saradnji sa dečijim selom. Planiramo da akciju provedemo kroz aktivnosti za decu, različite aktivnosti poput dečijih igara, sportskih igara, kvizova znanja kao vida edukativnog programa i da cijelu akciju jednostavno realizujemo u dečijem selu, gde će biti uključeno 30 dece. Svakako da nam je cilj da poboljšamo kreativnost kod mlade dece i da podstaknemo više na kreativnost kroz sve te igre i da doprinesemo njihovom zadovoljstvu, jednostavno zabavi i jedan njihov osmer nama će predstavljati dokaz da je akcija sprovedena u pravom smislu. Dobro, znači to su akcije za studente sa invaliditetom, za decu u dečijem selu, a tu su akcije i za stara lica i za decu u domu u Veterniku. Deca sa posebnim potrebama, da, bit će u saradnji sa školom Dr. Milan Petrović i Udruženjem Građana Sreća. Imaćemo tada 2 akcije. Jedna će biti ulična akcija, gde ćemo vas pozvati zaista da sugrađani izađu na ulice i da vide talente dece sa posebnim potrebama, jer će se predstaviti Horison, biće plesna grupa dece sa posebnim potrebama i deca na tački sa gitarama, što će zaista biti lepo. Što se tiče akcije sa starim licima, imamo u ponedeljak u Gerontološkom centru na Limanu i zaista se sprema jedna jako lepa radionica za bake i deke, a kasnije ćemo obuhvatiti svih 250 korisnika sa lepim čestitkama koje su studenti napravili i nekim poklončićima. Za sada je reč o 20 studenta koji su prošli tu školu liderstva. Jeste. Ima li šanse da broj bude i veći? Ima. Mi planiramo i novu generaciju škole liderstva, tako da ćemo to svakako najaviti. U svakom slučaju, ono što je lepo vidjeti, a to je da se ovoj akciji priključuje sve veći broj studenta. Naprosto im se ova priča negde dopada i oni sebe prepoznaju da žele da... Možemo li da pitamo, kakvo je interesovanje vlade za ovakve akcije, da prosto deo svog vremena dragocenog posvetite nekome drugom? Pa što se mene tiče i naša akcija sa studentima sa invaliditetom,
mogu reći da su mladi veoma voljni da se odazovu ovakvim projektima i veoma im je drago kad mogu da učestvuju u nečem ovako humanom. Dobro, a motiv za to učešće, naravno, sem humanosti, gde još studenti pronalaze? Pa jednostavno, samo naše slobodno vreme koje imamo, ja smatram da nekako treba da iskoristimo na jedan pravi način i da doprinesemo upravo takvim nekim grupama ljudi kojima je prosto potrebno. Jedno naše malo njima znači zaista mnogo, tako da... Lepo. Lepo, evo da kažemo, imali potrebu da i sugrađani pridruže vama, da vam na neki način pomognu i šta je najvažnije, zaboravili smo da kažemo kada se, rekli ste u ponedeljak u Gerontološkom centru, kada se ove akcije održavaju? Dakle, 22. april, Gerontološki centar Novi Sad, 9. i 11. maj je akcija usmerena ka deci sa posebnim potrebama, 12. maj imamo akciju u Dečijem selu i 16. maja je akcija usmerena ka studentima sa invaliditetom. Ja pozivam, naravno, sve sugrađane da izađu 11. maja uz Zmajovinu ulicu, kada će itekako prepoznati sam skup, i pozivam sve mlade ljude, studente, da nam se jave, trebaju nam volonteri. Mogu se javiti preko našeg sajta www.fokus.org.rs i već uključit ćemo ih, imamo stvarno puno posla. I na Facebook stranicu. Može i na Facebook. Da. E pa lepo, hvala vam puno što ste bili gošći na vas skupodne. Hvala vam.